Pravoslavni vernici slave Vaskrs 24. aprila, a slobodni dani biće od petka 22. do narednog ponedeljka 25. aprila. Drugi dan nakon Uskrsa, odnosno vaskršnji utorak, biće radni dan, kada će biti slobodni samo oni koji uspeju da povežu Uskrs sa neradnim danima za 1. maj. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj istakli su sledeći raspored za praznike. Od 22. do 25. aprila Odeljenje opšte medicine dežuraće od 8 do 14 časova u Staroj, Novoj Pazovi i u Starim Banovcima. Apoteke će pratiti rad opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi. Tokom praznika dežuraće pedijatrija u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Covid ambulanta radiće od 7 do 13 časova. 24. aprila na Uskrs Odeljenje opšte medicine dežuraće od 8 do 12 časova u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima, dok pedijatrija i covid ambulanta neće raditi. Hitna služba i njene ekipe u Staroj i Novoj Pazovi dežurne će biti 24 sata, a dijaliza će raditi po ustaljenom radnom vremenu. Javno komunalno preduzeće Čistoća neće odvoziti smeće iz domaćinstava u Staropazovačkoj opštini od Velikog petka do ponedeljka, dok će dežurne službe Čistoće prazniti podzemne kontejnere. Sahrane se neće obavljati. Parking servis se neće naplaćivati tokom praznika. Dežurnu službu Čistoće možete dobiti na broj 310 517. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija takođe praznuje od petka do ponedeljka. Kvar korisnici mogu prijaviti na 310 330. Učenici osnovnih i srednjih škola u Vojvodini imaju prolećni raspust od 15. aprila do 25. aprila, pa će prvi školski dan biti 26. april. Vrtići u Staropazovačkoj opštini neće raditi na Veliki petak i drugi dan Uskrsa. Lasta će u petak i u nedelju voziti po nedeljnom rasporedu, dok će u subotu i ponedeljak putnike prevoziti po subotnjem redu polazaka. Ekspoziture i filijale banaka u Staroj Pazovi neće raditi od 22. do 25. aprila, a prvi radni dan je utorak 26. april.